moje dragi gmine, dobrodošli mi svi u novi video. Nadam se ste mi dobro, nadam se ste mi raspoloženi za jednu recenziju, unboxing, plus svočevi, plus prvi utisci, sve to pomešano. Znači, ono što radimo danas, jeste znači da ćemo da pravimo svočeve prvih ikada. Znači, ovo su prvi ikada L'Orealovi tečni mat ruževi. Ja ovdje imam sve nijanse koje su dostupne kod nas i danas ćemo to sve da testiramo i da probamo. Trenutno na usnama imamo ovu najsvetliju, mislim, jel, nijansu koja je kod nas u ponudi. I samo da ovo se ostavim. Znači, ova se zove 101 Gun with the Nude. E sad, ono što ja mogu da vam kažem za ovu prvu nijansicu koju imam na sebi jeste da ja u principu ne volim ovakve nijanse. Ne volim ovakve nijanse za sebe, znači to je sasvim moje neko lično mišljenje, da meni jednostavno ne stoji, previše se uklapa sa mojim tonom kože i nekako izgube mi se usta i sve nekako, nemam pojma. Možda kada bi u njega dodala malo neke sive ili tako nešto, onda bi bilo okej, ali ovako ne. Prvi utisak je da su stvarno jako kremasti i jako su sjajni, kao recimo oni Maybelline koje sam prošlog leta radila recenziju. Da, ali jako prijatno na ustima, da, onako baš je hidratantno i ne znam kako je kad se setuje, znači zato sam rekla da su ovo tek prvi utisci, ja ovo nisam, znači ja prvi put sad otvaram ovdje sa vama i svočam, ne znam znači kojim je, ono koliko traju, kako se setuju, za sada je vrlo, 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 sve jako sjajno. Tako da nemam pojma, ali u suštini ovo je prva nijansa, znači 101 Gun with the Nude, jel tako kaže? Da. Znači ovo je Gun with the Nude. Ovo pretpostavljam da bi stojalo recimo mnogo boje nekome ko nema ovakvu boju kose kao ja, to pod broj 1. Pod broj 2, neko ko ima mnogo svetliji ten od mene, da onda malo više to stvarno bude ovaj. Ili možda čak još bolje neko ko je još tamniji od mene, da, to bi bilo još bolje. Neko ko je tamniji od mene, onda bi to onako stvarno bilo nude, a ovako je ovo nešto između, nemam pojma nija. Uglavnom, to je prva nijansica. Imam moje verne violeta maramice. Možemo sad da atakujemo. Majko mila, znači ovo je katastrofa. Bukvalno samo onako ulje i tek malo, malo pigmenta na ovoj nijansi. Koja je ova nijansa? Ovo je 201 Hollywood Beige. Lepa je boja, ali ju majko, pazi, ovo je četvrti put sa tega. Možda se malo sleglo u ovoj tubici, nemam pojma. Ok, idemo dalje, znači 201 Hollywood Beige je sljedeća nijansa, znači ova koju trenutno imam na sebi. Moram priznati da sam bila jako zabrinuta u vezi ove boje, čisto radi sebe, lično ono kao pink, ja odmah se nakostrižim, ali ove... Baš onako lepa, ide skroz na neki kao onako pastel, peach, kajsijasto neku boju. Ima malo onako tog neona u sebi, to je ono što mi se sviđa. Što se tiče pigmentacije, veoma je slaba pigmentacija. Znači ima jako puno te hidratantnosti i tog nekog ulja i baš sam onako morala sam 4-5 puta da stavim da bi bio ovaj intenzitet. Ali, meni se to dopada, zato što je... Toliko je prijatno nekako na usnama, iako se lepo razlilo sve i sjedinilo, nema onako pečine sa što obično, znači to sam govorila i ranije, na ovakvim bojama gdje ima jako puno bele, onda bude toliko onako, ne bude jednaka boja svuda, onako, ne bude onako svuda i... Ne bude svuda isti intenzitet boje, nego onako budu neki delovi gdje se onako provide usne. To ovdje ne postoji definitivno, znači ju, baš sam prijatno iznenađena i sviđa mi se kako mi stoja boja. Ovo bi recimo bilo dobro uz neki smokey eye ili uz eyeliner crni. Odlično, jako mi se dopada. Baš je dobra boja. Znači, rekli smo 201 Hollywood Beige, nekoliko slojeva treba više da se stavi, ali inače stvarno je super i tako je. Ju, znači ja sam u šoku koliko je onako kompaktno to sve nekako u jednom cugu boja. Baš ono, savršeno. Osjećam da je ova mnogo, mnogo manje masnija, mnogo manje sjajnija od ove malo pre... Gun with the Nude, mnogo je nekako više ide na mat i osjećam kako se brže setuje ova nijansa.
Tako da, eto, to je to. I ja, što je dobra boja. Jo, kako je dobra boja. Neon, znači neon, onako naranđasto lubenica, ono, na taj fazon. Jo, kako je dobra boja, oduševljena sam. Znači, ja sam oduševljena ovom bojom. Ovo je 204 Red Actually. Znači, mine, ovo je ludilo. Gledamo ovde u monitor i jednostavno nema šanse da skontate koliko je ova boja predobra. Halo. Znači, ova boja, gledam sad u monitor i jednostavno nije to. Kao onaj China Glaze Alarm, mislim sad ja upoređujem, ako se sećate iz moje kolekcije, znači onako između pink, između naranđaste, pa neon varijanta, znači prebrutalno. Ne znam koliko se to sad slaže za ovu moju kosu, možda zamislite da nema u kosu, nego da je drugačija, možda je veći impakt. Skroz je hladna, skroz je neon, prebrutalno, znači to da sam se sad uzbudila kao malo dete. Znači 204 Red Actually se zove, ova nijansa je život, od ove nijanse ti zubi izgledaju ono full beli, znači ima nakon tih plavih tonova, neon skroz, znači ja sam oduševljena, znači ovo ću uforam cijelo leto, imam blage oči. E da, što se tiče formule, evo ako, ova mi je, znači, rekli smo za ovu prvu da je previše masna, mislim previše, neko voli to, neko govori, on samo čisto moj utisak. Znači ova je dosta sjajna i masna, onako, baš onako kao da je ulje, ono, na taj fazon. Ova druga je malo manje masna, to jest više je manje sjajna, više je mat, ali znači treba dosta slojeva da bi bio taj pigment. Ova je full pigmentisana, znači brutalno, i ova mi je nekako najviše mat od svih, ali nekako, ne mogu da vam objasnim, nije one onako kao Golden Rose, recimo, one teši njihovi mat ruževi, oni su onako vodnjavi i kad se fiksiraju cement. Opet recimo Beauty UK ruževi, oni mat su dosta onako penušavi i dosta ima onako te neke, onako vazdušas neki fazon, i onda kad se zacementira, gotovo. Ovo ne, ovo je skroz onako, kako bih vam objasnila, kao neki velvet mat ruž, nešto na taj fazon. Znači ima onako dosta dosta, osjećam taj mat, ali i dalje mogu to da uradim, recimo kao oni kremasti neki matruž, nešto na taj fazon. Znači ne mogu da verujem iz iste linije, ovo treća nijansa skroz i druga formula, drugi je nekako osjećaj, druga je struktura, ali boja je fenomenalna, znači boja je pre, tako da definitivno veliki plus za ovu bojicu, mnogo mi se dopada. Predivne. Jao, divni su, pogledaj boju, boja je, ne, znači ovo je, sve više i više me oduševljavaju, pa željene, ali tako nekako baršunasto mat, uopšte nemaš onaj suvi osjećaj, opet nemaš onaj ultravodnjavi osjećaj, mislim, ne znam se da me razumete. Sljedeća nijansa jeste broj 207, Watering Purple se zove. Ja, znači, nemam reči, znači, boje me oduševljavaju. Ova mi se mnogo dobro slaže uz ovu boju kose, tako da ovo je plus. Moram da kažem da je bilo par pečeva, znači, dok sam nanosila, onako treba malo da dopravljaš, nije kao ova crvena malo pre koja je bila full pigmentovana, ali i dalje ima taj divni baršunasti fazon, ja sam oduševljena ovom formulom, znači, onako je skroz... Ne znam kako da vam objasnim, uopšte nemam onako onaj da mi se zapeku usne sad u momentu, nego onako baš lijepo, i ova četkica je jako plašasta, baš je onako mekana i fino onako to sve, lijepi oblik četkice, onako mekana je na usnama. Nisam rekla na početku, ja sam ove ruževe platila 600 i nešto sitno dinara, 620 i nešto. 629 dinara, mislim da je, koliko se sećam. Svakako, sve ove boje redom, kako sam vam pričala, ću vam staviti dole, znači linkove, pa možete pogledati. Zapanjujuće za L'Oreal je jeftina cena, a kvalitet je brutal, mnogo sam oduševljena. Znači, boja je život. Onako je kao taj neki purple, ima te lavande u sebi, ima taj neki kao neon, ima dosta plave, ali ipak više ide na neku topliju ljubičastu, tako bi ja objasnila. Aha, skontaj pigmentaciju, full, brutalna. Gledam jer me vidite.
da li treba da vam objasnim da je ovo moja omiljena nijansa ili ste to mogli sami da shvatite. Znači, ovo je 107 Dark River. Predivna nijansa. Ja sam oduševljena. Znači, prava, onako, tamno ljubičasta. Uopšte nije trula višnja, znači uopšte nije na taj fazon, nego je baš onako ljubičasta, tamno ljubičasta povežena s crnom, znači ono, skoro pa crna, ali nije. Predivna je, znači šta kaže, Dark River, jao, i ime mi se sviđa, Dark River. O, jako je lijepa. E, ova je kao prva, kao Gun with the Nude, znači identična je. Možda je ova Gun with the Nude za nijansu sjajnija, ali ova je također sjajna. Znači sve ove tri koje sam vam pokazala između ove prve i zadnje, pošto je ova Dark River je posljednja koju vam pokazujem, znači nema više nijedne nijanse. Ove su nekako baš na stemat, a ove dve su onako baš sjajne i tačno osjećam to i vidi se kako se sjaji. Samo što osjećam da ova mnogo manje curi, mnogo manje sjajna nego ova Gun with the Nude. Ova je baš ono full sjajna. Ali je boja predivna, znači nemam reći. Nisam rekla, znači 8 ml ima u svakoj ovoj tubici, što je prilično dosta proizvoda. Cena je, kažem, 620 dinara i stvarno, znači baš sam se iznenadila da je tako niska cena. Mislim, obično su te L'Oreal ove ruževi tipa 1000 i ono, znate već i same. Gmine, znači ovako, celokupni utisak je pozitivan, definitivno, zato što ima stvarno dosta proizvoda, zaista je povoljna cena, kvalitet je odličan, pigmentacija je odlična. Ono što se meni stvarno ne smeta što je ovo tako malo više sjajnije, zaista meni je to onako, ja volim hidrataciju na usnama i to mi je skroz ok, zato što svakako to se posle, mislim, setuje se ono, ali dosta mu treba vremena, barem je bilo tako sa onim ranijim nekim koje sam probala sjajne. Ove ne znam, znači ovo je sad prvi put, svakako u favoritima ćete vidjeti bukvalno ono detaljne moje utiske. Ovo je sad čisto na prvu loptu i svočanje za vas. Ova dva su sjajna, ova tri su onako baš šunasta mat. Duševljena sam, znači ovom 204 Red Actually bojica je predivna. Znači ove ljubičaste u stvari su mi najveći favoriti, definitivno. Super mi je ova pinkasta, znači 201 Hollywood Beige. Ova, kažem, nije moja nijansa, mislim, to je čisto lična preferenca, apsolutno nema veze sa realnošću za svaku od vas. Svaka od vas ima drugi ton kože i druga boja će stojati. Ja vam sad govorim čisto moje neke lične utiske. Zaista je pozitivno sve i znači oduševljena sam, pa što nikad nisam probala tako ne znam drugačije da objasnim, je onako baršunasto mat, onako imaš i taj osjećaj te hidratacije, nije ono da zapeče onaj mat kao cement, a opet s druge strane imaš taj kao mat, pogotovo ova nijansa, znači ja sam oduševljena. Uglavnom, to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj video i da vam je bio od koristi. Kažem, još jednom, stavit ću vam dole sve linkove i možete da potražite ove ruževe. Stvarno, cene su povoljne, nijanse su prelepe i eto, ima za svakoga po nešto. Ljubim vas puno, like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu.